Danas se roditelji često pogrešno odnose prema dečjim talentima. Kad primete neki talent kod svoje dece, onda im o tome pričaju, osvešćuju ih, hvale ih na tu temu, govore im da su jako pametni ili su jako talentovani za muziku. Od malih nogu se kreće kako kažem, ozbiljno bavljenje tim potencijalima. Znači, čim dete malo nešto lepše nacrta, otprilike odmah se upisuje na likovnu radionicu. Što nekad zna da uguši talenat, ali ono što je još gore u isto vreme, na onaj negativan način zna da napumpave dečiji ego. Pre nego što je dete zrelo za toliko visok nivo, ajde da kažem, svesti o sopstvenom talentu. Ipak sve treba da ide nekako postupnije. Pa evo, način na koji ja predlažem da se odnosimo prema talentima naše dece jeste da ih učimo da su talenti jedna vrsta dara, ali i jedna vrsta duga. Znači, da kada primetimo talent kod naše dece, da im to kažemo, ali bez ikakvog veličanja tog talenta. Samo kažemo, tebi, Miki, vrlo lepo ide ovaj sport i čini mi se da baš brzo trčiš, na primer. Ili za bilo koju drugu vrstu talenta, recimo matematičku neku inteligenciju, kažemo detetu, ti si jako u matematici, to ti dobro ide. I onda dodamo nešto u smislu, sad gledaj šta ćeš s tim, jer to je ono što nedostaje većini današnje dece i mladih ljudi, a i nas odraslih, jeste upravo svest da kad imamo talent, da smo onda i dužni da ga koristimo. Da ga nekako od tog našeg talenta da se stvori neka upotrebna vrednost koju dajemo zajednici. Dakle, eto, u tom smislu bi trebalo pričati sa decom o talentima. Da su oni dar, ali dar koji na neki način u životu obavezuje i koji treba da doživimo ne kao neku našu veličinu, već više kao našu odgovornost da kroz taj talent nešto iznesemo za društvo.